naravno dva velika jezera koja teško izgovoriti. Evo, jutro, sinulo je sunce, postaje toplije, mi polako krećemo našu trodnevnu koru oko Kajlaša. Evo, odavde kreće prava pešadija sa rančevima na leđima, do sad je bila lako ćemo. Pakuju ostatak naše opreme da nam ovi jakovi odnesu to gore, da naprave i oni krug. Ovi neki se vraćaju sa kore u pogrešnom smeru. Gospodin Xi Jinping nas gleda. Prvi deo puta ide kroz ovu veliku dolinu, kroz koju teče reka, ali je sad baš minimalna. Ušli smo u deo doline koji duva vetar kao lud. No, mi nastavljamo dalje, imamo šelu 4-5 km i dolazimo do naše kućice. Rano jutro, drugi dan uspona oko Kajlaša. Evo ga, Kajlaš, vidi se. Ovdje gdje smo spavali, to je bilo gradilište. Rano jutro, krećemo na prevoj. Evo ga. Hodočasnici već tutnjaju. Oni joj strče gore. Evo ti. Naša ekipa je monolitna. Evo ga, dolina je. Sunce se ponovo rađa. Polako se penjemo. Evo ga Kajlaš. Obasjan suncem sa svojim grebenima. Iza nas još puno hodočasnika. Evo ga, sunce izišlo ponovo. Je boja nas.
Penjemo se na prevoj do visine od 5656 metara, ja mislim. Evo ga. Put vodi, ekipa se malo odmara. U pravcu. Ovamo idemo puta. Tu su neki šatori za odmor hodočasnika. Karlaš. Spoljna kora za nas strance. Samo za Tibetance je unutrašnja kora. I to ne može svako da prođe. Ko je zaslužen. Evo ga, na sledećem preboju smo. Niže, naravno. Evo ga prevoj od 5600 i nešto metara, preko koga ćemo sad preći da bi ušli s druge strane ovog velikog grebena u dolinu. Ovo je ta dolina u kojoj smo još. Eno ga Kailaš u dolini se vidi. Molitva ni malih. Ne, om mani padmi hum. Tako. Om mani padmi hum. Evo nas, pred sam uspon na sedlo, preko koga ćemo preći na druge strane doline. Evo, skoro smo na vrhu prevoja. Ovo su vrhovi sve preko 6000 metara. Stižemo na prevoj. Ne znam, ali 5, 6, 7, 8 metara visoko. 5678. 5678 metara. Stigli smo. Ovde. Ovde po pravilu umiremo i po opet se rađamo. Sa naravno dobijamo druga imena. To je to. Mogu bi me uslikati, on mi je dao ime Dolma. Vi ste Dolma, ja sam, kako se kaže? Milarepica. Milarepica, da. I sad polako, sad moramo da legnemo svi da budemo kao mrtvi. Ja moram se da slikam, a slikat ću sad, ovo je kamera. Moramo malo.
Pogledaj koliko je to šarenila. Kako se... Dorma La Paz. 5675 metara. Polako se ulazimo s prevoja, evo jedno jezero. Tirkizno zeleno. Kakvi lepi vrhovi. Spuštanje u dolinu Bogova. To je drugi deo Kore. Oko Kajlaša. Da. Kaštire! Dolina Bogova, evo polako ekipa, prolazi 12-15 km. Idemo u pravcu ove sledeće doline velike, gde je manastir i gde ćemo odsesti večeras. Sve se ovo dešava na 4700 metara. Da, evo stigli smo, posle dobrih 20 kusur kilometara prepešačenja. U neki manastirski objekat, ako se to može tako nazvati. Ovde su deca slatka kao med. Pa gde si ti čupavi lafe, tibetanski? Dobro, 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 dobro. Rano jutro u kampu, posle doručka, u ovim našim radičkim šupama. Evo ga napolje kako je vreme. Napolje vedro, sunce se ponovo rađa, napolje hladno, nedavno bilo minus 10. Naš jakovi koji nose robu. Jedan beli, jedan crni. Izuzetno izdržljiva životinja. Izuzetno.
Osjećaj, šta kažete, da li napolje ima minus desetak stepeni? Ja mislim. Onako deli mi hladno. Evo, doručak je u toku, to je završetsko. Pojeli smo i panire. No, to je nesvarljivo. To je dobro, znaš. Kad pojedete nesvarljivo, na tom imate osjećaj u stomaku stalno težine. Težine? Da, šta ga sada? Pa ti nije. Sa pola puta vratili smo se nazad do manastira da bi posetili Mila Repinu pećinu u kojoj on meditirao. Evo ga, to je taj kompleks, pravi se novi hotel. Eno, one limene bungalovi od kojim smo prednoćili. Noća se bilo oko minus 15. Evo smo već pred izlaskom iz doline Bogova. Evo ga Pavlić i našo kamen svoga života. Kamen je našo mene. Tako. Kamen u podnožju Kajoša. E, tako. Veoma neobično. Tako je, tako je. Nastavljamo dalje. Nadam se. Može, može, ajde stati, sete. Sete bre ljudi. I mi cigani imamo dušu, bre. Krećemo povratak. 5 dana putovanja do Lase. Ne, do Šangaja. Idemo pravcu od jezera, ovih dole. Evo nas. Evo nas na jednom jezeru. Evo ga sa Vidikovca. Jezero je veliko komove. Vraćamo se polako kući, sa Kajlaša se vraćamo, sad imamo, danas putujemo 530 km, sutra putujemo 700 km, dolazimo u Lasu, tamo u Lasu prespavamo, sačekamo voz koji će nas za 48 sati odvesti do Šangaja. Povratak je 5 dana.